Na Šabačkom bazenu počela je obuka za neplivače, učenike prvog razreda svih osnovnih škola iz Šapca. Ovo je odlična prilika za najmlađe da se druže sa svojim vršnjacima, pravilno razvijaju i nauče da plivaju. Meni se najviše sviđa što sam učila da plivam i što sam ulazila u vodu. Sviđa mi se da što sam oduvek voljela vodu da plivam. Mi smo imali bazen, ali je skroz bušan, kopčinke nam je sve probušio. I svidalo mi se na plivanju. U toku prošle godine obuku je prošlo 1500 dece, a do sada je prijavljeno 360 prvaka. Obuka će biti organizovana sve dok bude neplivača. Mi smo ovaj bazen i napravili sa jasnim ciljem, a to je da Šabac postane grad bez neplivača. Evo druga sezona, novi prvaci i oni uče da plivaju. Koliko sam čuo, preko 400 njih se prijavilo. Ja pozivam roditelje da prijave sve svoje đaki prvake da dođu da plivaju, bez obzira da li znaju da plivaju ili ne znaju, jer je dobra prilika da potpuno besplatno po trošku grada, ali pod nadzorom zaista ovih divnih ljudi iz Vaterpolo kluba Šabac, nauče da plivaju na najbolji mogući način. Čim završimo tu obuku, ja očekujem da će se nastaviti obuka za sve ostale osnovnoškolce koji su možda propustili da prošle godine nauče da plivaju i da praktično uđemo u jedan redovan proces obuka i plivanja. Plivanje i dolazak na gradski bazen nije samo stvar sporta i zdravlja, nego i kulture življenja. I jako je važno da deca stiču ovakve zdrave navike. Obučeni i licencirani instruktori rade sa 4 grupe dece. Svi polaznici prolaze treninge u trajanju od minimum 20 časova i na kraju obuke obavezno je polaganje ispita. Kao i do sada, uslovi su odgovarajući za ovu vrstu obuke. Vidite da za sada nije gužva na bazenu, naravno sem ove dece koje su došle na obuku. Radimo sa 4 grupe, prijavljen je jako veliki broj dece, do sada ih ima oko 360. Moram da napomenem da je do sada u prošlim generacijama preko 1500 dece prošlo besplatne obuke plivanja i ovo je jako lepa akcija, naravno podržana od strane našeg kluba. Obuka podrazumeva 20 časova okvirno, mi uvek gledamo da to bude i neki čas više. Na kraju te obuke oni imaju polaganja da prikažu osnovni nivo plivanja, znači da uskoče u duboki bazen i da preplivaju širinu bazena koja iznosi 21 metar. Kompletna obuka trajaće 2 meseca i predviđene su diplome za sve polaznike. Predstavnici gradske uprave i Vaterpolo kluba Šabac i nakon završene obuke nastavit će da organizuju besplatne časove za najmlađe koji do sada nisu naučili da plivaju.